Pa ni jedna vlada, da budem iskren, nije nešto bila blagonaklona i nešto pozitivna prema srpskoj zajednici na severu Kosova, niti vlada Hašima Tačija, pogotovo vlada Ramuša Haradinaja, znamo problemi oko taksi 100%, pa ni posljednja vlada Hotija. Mislim da možda za primer Albin Kurti, kao što rekoh, mora da pokaže tu demokratičnost prema svim zajednicama. Videli smo ga u kampanji i u bošnjačkoj zajednici i u turskoj zajednici zajedno. Naravno, Srbima ne odgovara, da budem iskren, ništa konkretno, ali ajde možda očekujemo neki drugačiji kurs svega toga i možda neki boljitek za Srbe. Za Srbe pre svega opstanak, ostanak, ekonomski razvoj, zapošljavanje, konkretna ulaganja, škole, infrastruktura. Mislim da je to ono što treba srpskoj zajednici na severu, bezbednost, te stvari ako vlada pruži, mislim da bi trebalo biti podrške. U suprotnom i dalje će biti negativna konotacija prema Albinu Kurtiju.